Associate Pastor of St. Paul's Croatian Church, and he will carry out the blessing. U ime Oca I Sina I Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Na početku ovoga blagoslova želim pozdraviti sve vas koji su došli ovdje da zajedno molimo za blagoslov ne samo ove zemlje, nego i blagoslov početka radova, da sve ovo što je nacrtano ovdje, da bude sa Božjim blagoslovom i stvarno ostvareno. Ova zemlja i ovaj park za nas je važan, jer želimo da po ovom parku također reprezentiramo i našu prisutnost ovdje među drugim narodima. Evo, s tom željom pozdravljam sve vas u ime Patra Zvonka i u ime naše hrvatske zajednice, hrvatske crkve Sv. Pavla u Clevelandu. Pomolimo se. Bog, Otac svih ljudi, u svojoj providnosti ljubazno se brine za svoju djecu, hrani je i njeguje i blagostivlja zemlju, da bi zemlja urodila plodovima za uzdržavanje ljudskog života i da bude znak prisutnosti našeg naroda ovdje u Clevelandu. Zato mu se kao djeca ponizno pomolimo molitvom. Bože, Ti se nas po apostolu Pavlu nazvao svojom njivom. Podaj da izvršujemo u svemu Tvoju volju i da uzate uvijek prijanjamo i da budemo uvijek plodno tlo za sijanje Tvoje riječi. Molimo Te. Gospodine, sliši nas. Gospodine, Ti se nas poučio da loze na Kristu, čokotu, budu povezane i uvijek žive zajedno. Daj da svi mi kao članovi crkve ostanemo u Tvome Sinu i donosimo mnogo roda, molimo Te. Bože, Ti blagostivljaš zemlju i ovu livadu. Ti ispunjavaš sve svojim obiljem. Učini da nam polja po Tvome blagoslovu daju potrebnu hranu, molimo Te. Bože, Ti množiš pšenicu u kojoj nam pružaš i kruh naš svagdanji i euharistijsku hranu. Daj nam obilje pšenice po nebeskoj rosi, po plodnosti zemlje, molimo Te. Bože, Ti hraniš ptice nebeske i odjevaš ljiljanje poljske. Nauči nas da se ne brinemo samo za ono što ćemo jesti ili u čime ćemo se odjenuti, nego daj da najprije tražimo Tvoje kraljevstvo i Tvoju volju i Tvoju pravdu na ovoj zemlji, molimo Te. Blagoslovi, Gospodine, sve one radnike koji zdušno rade oko ostvarenja ovoga plana. Blagoslovi radnike koji će fizički ovdje raditi, a osobito blagoslovi sve donatore koji su darovali svoj prilog za ostvarenje ovoga vrta, molimo Te. A sada dok budemo blagoslivljali ovu zemlju, molimo svi zajedno onako kako nas je Isus naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Pomolimo se, Gospodine, sveti Oče, Ti si čovjeku naredio da obrađuje zemlju, da je čuva i njeguje. Ponizno Te molimo da nam neprestano daješ obilne žetve i pružaš svakovrsne bogate plodove, da ukloniš oluje i tuče i umnožiš urod svoj u svakoj sjetvi i nasadu. Molimo Te posebno blagoslovi ovu zemlju i blagoslovi sve radnike i sve one koji zdušno rade za ostvarenje ovoga hrvatskog vrta. To molimo Tebe koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga neka siđe na vas i ostane vazda s vama. Amen. Hvala, Beneča.